velika pobjeda, ubedljiva, kako su utisci to? Pa jeste dobra pobjeda 4-1 protiv dobre selekcije, tako da zadovoljni smo naravno. Nije bilo lako posle primljenog pogotka, ali ekipa je pokazala karakter po ko zna koji put i okrenuli smo i prezadovoljni smo pobjedom. Koliko ste srećni što ste usrećili ovu decu ovako na tribinama? Pa jako smo srećni, mislim imali smo obavezu da ih ispratimo kući, da budu srećni i nasmeni i da zapamte današnji dan. Tako da to je bila obaveza više za sve nas i o tome smo pričali i mister je pričao o tome i mi smo pričali u slačionici da nam je obaveza da im ulepšamo dan i da odu kući puni utisaka. Upisao si asistenciju, koliko ti to znači za samopouzdanje nakon svih onih kritika? Pa dobro, mislim, to je moj posao, tako da nema šta, mislim, bitno je da pobeđujemo i da igramo dobro za ekipu i onda nebitno je ko postiže i ko namešta golove, tako da nije bitno. Koliko će biti teško bez Sergeja protiv Norveške? Pa bit će teško i Sergej Račić će nam faliti sigurno, ali Bože moj, šta da radimo, mislim, mora, koliko god bude igrao, ubeđen sam da će iskoristiti šansu i da će pružiti svoj maksimum da Srbija pobedi. Na kraju ste otišli, napravili ste krug ceo da pozdravite svu decu, mališane ove koji su ostali. Pa jesmo, da, to je, dogovorili smo se posle da im bacimo dresove i da pozdravimo male mališane, što kažete, tako da nadam se da im je bilo lepo i da će pamtiti današnji dan do kraja života. Pa jeste, sigurno da je dodatna motivacija s obzirom da smo izgubili tu utakmicu, pa sad slabije igra, mislim da smo tu utakmicu bili bolji od njih, da nismo zaslužili. Da, ali mislim da nismo zaslužili da izgubimo tu utakmicu, da smo bili bolji protivnik, ali eto, rezultat to nije pokazao, tako da nadam se da će sada i rezultat i igra da isprati sve to. Koliko ti je lakše da igraš kad je ova formacija sa dva napadača takva napadača da su i Mitrović i znači bukvalno gol visi u vazduhu kad god neka lopta dođe? Pa dobro, mislim, kažem, nebitno je kako igramo, mislim da smo dovoljno kvalitetni igrači, inteligentni, da moramo se prilagodimo svakom mogućem sistemu. Naravno da ti prija kad imaš ispred sebe dva napadača, ali isto tako i vezni red, tako da najbitnije da smo u službi tima svi. Bilo mi kritika iz Holandije na tvoj račun, ali ti si nastavio da radiš ono što radiš najbolje, ono što želiš. Dobro, kažem, to je normalna stvar kad si najstariji igrač u ekipi, pritom stranac i kapiten, sigurno da dosta upadaš u oči i da to ljudi generalno ne vole, tako da eto, ja sam tamo, ovo mi je peta godine, svake godine sam bio i kritikovan i sve, iako sam bio svake godine MVP, mislim to je tako, to je sve normalno i kažem, neki godine i pre toga su čak možda bile i jače kritike, tako da uvek kad se izgubi, to je normalno da si ti prvi na udaru, najstariji igrači, stranci, kapiten ekipe mora da bude prvi na udaru i prvi ispred ekipe, tako da to su sve neke normalne stvari. To je to, hvala ljudi. Hvala.